i što sam bila prostitutka i ne znam, što sve nisam bila, Bože, pomozi, majko, oprosti, promijeni kanal. Nisam nikada bila sa Jovanom, ne matorom, Jovanom u vezi, to sam već komentarisala, eto, kad je bio za neki poljubac, to je neka glupost bila nebitno. Jovana i ja sam prvenstveno prijateljica napolju i ovde, taj zadatak ja nisam odbila, Jovana je ta koja ustala i otišla, zato što je sve to bilo sa Sanjom što je bilo, njoj je to zasmetalo, ona ustala i otišla, ja normalno ovo nisam više mogla da učestvujem u zadatku jer nemam para, i to je ta osoba, isto nije imao dečku para, ja u nekog kažem. Možete se zahtjeti, ja sam treba da utičem, ali da utičem da ispunim zadatak, ali ja možem ići u Bejti, nemam šanse, mi će, ja sam ispunim imao par, da mi se vežam, mi će, ja budemo začeli sati. Pa ne, a što se tiče moralisanja, ja sam u realitim uđi, ne sam, ja nemam pravo da morališem ovdje, ja ne kažem nije pravo. Što se tiče morala, moralac. Ali ja imam pravo da iznesem svoje mišljenje, mislim da ljudi ne bi trebali meni da sude, po jednoj situaciji životnoj, ljudi, pogotovo ljudi koji mene poznaju, ali imaju pravo, naravno, da mi sude po jednoj životnoj situaciji, jer je to njima stavljeno na tacu, nije stavljeno ništa drugo nego to. Ja sam iza svoje mišljenje, ko je htio da ga prihvati, prihvatio ga je, ko nije htio da ga prihvati, ne mora ni da slušao i to je to. Ja ću samo da kažem da ja i Luna smo apsolutno